Šta je najveće? Nebo je nešto ogromno i široko, pa može ipak da stane u svako oko. More je nešto ogromno i široko i ono može da stane u svako oko. Jer oči su nešto ogromno. Veliki, svetli krugovi. U njih dotrče proleća, dogegaju se kuće i trgovi. U njih ulete sve ptice i stanu svi moji drugovi. Jer oko je veće od neba, jer oko je veće od mora i još 100 puta toliko. Njega nikad nije prepešačio niko, ni obleteo niko, ni proskitao niko. Jedino ako mama u moje oko došeta, tad nema mesta za neba, za ptice, za mora široka. Jer mama je veća od neba i veća od celoga sveta i veća od oba oka.